Jeste tamo nešto svađu? Ne, ovamo smo. Šta si radila do sada? Ništa, bila kod Anđele i kod Zvezde i kod Ane. Ne, jasno. Mislim da ti mene mrziš, bre čoveče. Pa kako možda radiš to? Kako ja tebi ništa ne radim loše? Pa nisam mislila. Pa što moraš da... Pa misliš pored svih ljudi da ti trebaš nešto da pričaš nekom da objašnjam? Pa je da li to normalno? Da li je normalno to, čoveče? Pa to ne rade ovi koji stvarno nemaju neko mišljenje o mene. Pa je moguće, bre sveću, ne znam zašto... Da misliš da ti ja ne bi rekao da trebaš da radiš? Nisam znala. Pa znam, sveću, da li je normalno? Aj, reci mi, je li normalno? Nije. Pa znam, ali... Pa što moraš ti ustati, bole kurac, bre? Nešto nemam pojma tamo sedi, bre. Što ti moraš da znaš poljašnje? Stvarno mi je bolestno to više od tjega. Okej, izvini. Jebote, dolazi, mislim, tako je bilo i s Mikicom kad sam te zamolio nešto. Pa nisam mislila da ne trebam to. Pa što moraš ti kaži da sam ja nerodan čovječ, nije dobro. Ti ne želiš je dobro onda. Pa misli od nje onda ako ne želiš dobro. Pa što moraš da kažeš da sam jedan? Nisam znala da je loše, ne znam. Nisam znala da je loše? Nisam upućena u ništa. A treba tebi se upućuje sve da bi ti znaš kako da funkcioniš. Pa daj, nemoj me zezaš, Valentina, jebote. Hajde. Jebote, posebno što se pitaš našto te ljudi gotive, ne gotive i što to tako pričaju ili ne pričaju. Jebote, ja, ako nisam ja ovde za tebe bio za sve, ja ne znam šta ono više. Pa kako mogu? Nema to veze da ti... Kako ne? Da si ti bio tu s meni, mislim... Pa imaš prijateljiš ti da pričaš o nje nervozom, što? Kako bi mogla? Što bi to rekla? Što bi to rekla devojci koji nije... Koji nije trenutno okej? Zašto? Nisam znala. Pričam, pa je nervozom. Nije, smiješ. Nije, ne znam, nije mi skladila. Dobro, jebote, ja to sam pitala ti nije dobro. Ja bi prva rekla ništa tamo je. Nego nije, aj ni Ana mi nije ništa rekla. Nego ovako se smije i gleda me. I šta mi nije ni juriti za ruku da me povuče? Pa znam, a šta će pred njom da te povuče za ruku? Odakle ti ideja da moraš da raspravljaš to jebati? Pa pitala me šta radiš. Dobro šta radi, ništa, enoga tamo sedi s Mikicom smeje. Pa dobro je, nisam... Valjda je to, nego će kažeš enoga nervozan je po kući. Nisam razmišljala. I tebi je to sad okej? Pa nije mi okej. I ja sad tako isto mogu, mislim da se zezaš kao što se zezaš. Ne zezam se jebote. Još ti... Krivo mi je. Pa ne možeš tako da ti bude krivo. Hajde, uradi nešto, evo, ništa nije, rekao sam ti samo. Jebote, imaj osjećaj za neke druge isto, jebote. Okej, nisam znala da je loše, ne bi joj rekla nikada si... Kako misliš da ne znaš da je loše? Pa, mislim, znam da je... Kako si, stvarno si luda onda? Znam da je nije sve jedno, mislim, ono da je to, ali nisam mislila da je toliko. Pa sedi se, pa je li bitno da li je ovoliko ili onoliko, jebote? Pitala me je šta te... Ništo kažeš tu... Okej, sljedeći put ću, ja kažem ništa, jer mene svaki put ili me šalje da vidim gde si, ili me pita, pa ona, ili me pita šta radiš i... Dobro. Nemo da lažem, mislim, oću od sad. Pa znam, ali daj ne bakaj. Krivo mi to... Pa znam, ali mora ti, ne treba ti budi krivo, samo da sedneš i razmišljaš sveću. Okej. Jebote, bre. U momentu samo izletala Ana ovako progovirala i zvala me tamo. Dobro. Nemam pojma.